Gospodin Đoše, vi, brat Filmitrović, imate težak zadatak, ja bih rekao, u trenerskom poslu. To je skoro svake godine da se smenjuju generacije. Vi sada zajedno radite, vi radite sa kadetima, Bata Mitrović s podmotkom, tako da imate više igrača za rad. Međutim, smena generacije, imate novu ekipu, počeli ste, ja bih rekao, od nule, od prve linije. Pa upravo ono što ste rekli, znači, prioritet je omladinska škola, omladinsko-pionirska škola i ja i Mitrović u ovom trenutku radimo sa dve selekcije. Normalno da je on šef omladinske škole i priključili smo dosta kadeta, tako da ćemo umeđu vremenu da selektiramo decu i da napravimo raspored ko će gde da igra. Upravo to, vi imate ovde i ta godišta koja treba da igra za kadete 2002. 2001. ako pogrešim ispravite me, i 2000. i 99. za podmladak. Tako da imam utisak da imate dovoljno igrača da napravite dve selekcije. Pa u narednom periodu iskristalićemo stvari, tako da ćemo opredeliti ko će igrati za omladince, ko će igrati za kadete, a u ovom trenutku smo napravili jedan dobar trenerski proces da svo decu istestiramo i da vidimo njihove mogućnosti. Da. Koliko sam ja razumeo, Mitrović će potom nastaviti s podmotkom, a vi ćete brinuti o kadetima. Mi ćemo raditi celokupni priprem period po jednom delu prvenstva zajedno. Zato što imamo 24-5 dečaka, pa ćemo, dogovarat ćemo se u narednom periodu. Ko može... Tako je, dogovarat ćemo se da napravimo obe dve selekcije da budu kvalitetne. Da, Mitrović će imati, dobro, protiv Radničkog iz Niša ste puštili skoro sve što imate. Međutim, sad će se polako odvajati podmladak, pretpostavljam da će i kadet imati neke utakmice. Pa normalno, mislim da mi se dogovaramo, on ima tu prioritet, ima težak zadatak, omladinska liga je jaka, tako da ono što reši, što selektira tamo, to je njegovo. Ovo što ostane... Ono što ostane, isto ima određen kvalitet i zato radimo zajedno da bi ovi mlađi u jačoj grupi napredovali baš. Jeste zadovoljni i ovima koji su došli novije, tako kažem, iz pionira, imate neke od kadete iz prošle godine, može li da se napravi nešto jači tim nego ranije? Pa mislim da možemo. Mislim da možemo i sami ste prisutni na ovim treninzima, vidite da se radi profesionalno i iz tog rada mislim da će proizvesti bolji kvalitet, što je prirodno. Okay. Konačno ja bih rekao da je pristup svemu onome što je potrebno kada su mlađe kategorije na pravi način, s tim što još uvijek nema pionira i petlića, ali uključit će se i oni uskoro. Pa, mislim, vrlo brzo će se uključiti i mislim da se radi čisto profesionalno. Znači, su redovna deca na treningu, jer dolaze? Pa oni koji su imali su pauze, znači odmore, godišnje odmore, more i tako dalje. Oni koji se priključe, oni dolaze redovno. Tu ne propuštaju treninge, treninge su dva puta dnevno, koristimo znači, sve uslove ove koje imamo, tako da sam iskreno govoriti zadovoljan. To probleme... Pa ništa ne smeta, pazi. Vidite sada... Deca rade puno elana. Puno elana, konkurencija je samim tim kvalitet se poboljšava kada imate dosta dobrih dečaka.